Ja sam volao matematiku, stvarno bio sam dobar. Naravno, matematika je blisko vezana sa fizikom. Matematika je ta neka osnova, mislim, tih prirodnih nauka. Ja sam neko od onih ljudi koji stvarno misli da su gimnazijalci najsvestraniji. Po tim podrazumevam i profesore i učenike. Mislim da je posao prosvetnog radnika najlepši posao koji postoji i mislim da je najodgovorniji koji postoji. Uvek su nam učenici koji su učestvovali u tim vannastavnim aktivnostima bili bolji đaci za toga, bolji i bolji kao ljudi i vaspitaniji i naravno bolji kao đaci. Jel možete nam dati neki, onako što se kaže, očinski savjet za nas dvojicu, ali i za sve vas gledalce, šta mi to treba da radimo da bi nas ljudi poštovali koliko poštuju vas i da budemo srećni kao što ste vi trenutno srećni? Jako prijatno iznenađenje, jako, ne znam, ja sam ostao bez reči. Pratite još jednu epizodu Gimnazijala CC podcasta. Moje ime je Mateja, ovo je moj kolega Nikola. Ova današnja epizoda posebna je na neki način. Naš današnji gost simbol je nadahnuća i inspiracije u obrazovanju. Ima skoro 4 decenije iskustva u prosveti. On ne samo da je bio stručan u svojim oblastima, već je to svoje nadahnuće i tu svoju strast prema obrazovanju prenosio na sve što je radio. Mi se danas s ponosom i sa poštovanjem osvrćemo na njegovu karijeru. Dame i gospodo, Slobodan Mihajlović, zvani Bajica. Profesore, dobrodošli. Dobrodošli, profesore. Bolje vas našao i hvala na lepim rečima. Čast je predstavljati gimnaziju, biti u gimnaziji, raditi u gimnaziji, raditi sa đacima, gimnazijalcima svih ovih godina. Hvala na lepim rečima, nadam se i da su bar delimično istinite. Iskreno da vam kažem, potpuno su opravdani i evo da vas pitam, da počnemo onako emisiju, ako vas to neko nije od jutra spitao, kako ste, profesore? dobro sam, opušteno. Sve je okej. Kako vam se sviđa ovaj naš ambijent ovde? Pa lepo je, profesionalno. Krajnje. Odlično izgleda. Drago nam je da vam se sviđa. Profesore, mi smo želi odmah na početku da razrešimo jednu dilemu koja muči, da kažemo, ne baš generacija, ali deceniju i po. Kako ste vi zapravo dobili nadimak koji nosite? Da, taj nadimak. Pa nadimak, jednostavno, deda me zvao Bajo i onda odatle Bajice i onda tako u komšilu Bajice i tako je ostalo u osnovnoj školi, prenelo se u srednjoj i tako dalje. Ostalo je znači odatle Bajice. Evo ovako, profesore, sad mislim da sve zanima i nas prvenstveno, obzirom da smo mi samo 2 godine u školi i nismo toliko uspjeli da se upoznamo niti sa vama, obzirom da ste nam predavali do skoro, do prošle nedelje, ali tako. Recite nam, mi smo mislili da nas vi malo upoznate sa vama. Vi ste rođeni 1959. godine, 4. aprila, u Kosovskoj Mitrovici. U Kosovskoj Mitrovici. Tako, gde ste pohađali školu ovde? Osnovno u Zvečanu, u srednjoj gimnaziji, bio đak, tu počeo da radim, tu završio karijeru, tako da sve vreme sam vezan za gimnaziju. A kad smo već kod toga, vi ste 70. godina pogađali gimnaziju, je li tako? Da, 70. godina. Kako se gimnazija kao škola promenila i kakav je zapravo u odnosu na ovo kako mi danas poznajemo? Pa što se tiče samog značaja u gradu, ja mislim da se nije mnogo promenila. Gimnazija je jedna od verovatno najznačajnijih institucija u gradu, samim tim što obrazuje najumnije ljude, najbolje ljude. Što se tiče rada, naravno, dosta velikih promjena je bilo u samim uslovima rada, u samim odnosima učenika, profesora, kako se menjalo društvo, tako se naravno menjala i škola. Škola. Da. Znači, neminovno, izvini Nikola, neminovno je da je došlo do nekih promjena. Mislim, danas je neko moderno doba, normalno je da je došlo do promjena. Naravno, bilo bi i neprimereno da je ostalo isto. Da je ostalo isto. Da je ostalo isto. Znači, vi ste 70. pohađali gimnaziju ovdje. Da, 70. godina, gimnazija je bila u južnom delu. Da, tako. Kod kasarne, bile u jednoj lepoj namenskoj zgradi koja je pravljena za gimnaziju. Velika škola, kabinetska nastava je bila lepo organizovana, profesori su bili fantastični. Sam utisak kad se uđe u gimnaziju je bio fenomenalan.
A u to vreme kada ste vi bili učenik, da li je i tada gimnazija imala jednog bajcu kao mi danas i da li imala jednog profesora koji je bio znamenit po svojim... Pa naravno, imala je više njih i verovatno daleko boljih nego što sam ja. Mislim, kada za neko kažemo da je u to vreme bio profesor gimnazije, to je značilo puno u gradu i samo po sebi i samo poštovanje. Čitava plejada sam profesora koji su radili u gimnaziju je bila takva da su mogli da rade u bilo kojoj školi u Srbiji ili na bilo kom fakultetu u Srbiji. Mogu neki da pomenem, mada kažem, verovatno neke može čovek i da preskoči i onda da bude neprimereno, ali ostavili su ogroman trag od direktora Dragomira Cvetnića, kasnije onda profesorica istorije moje razredne Gordane Mikić, profesora Buda Nikitina, profesora Sekulića, Voje Jakšića, Mileta Pavićevića, Vide Simić, mislim... Uglavnom, bilo ih je dosta. Ogroman broj odličnih profesora. E sad, profesore, pre nego što pređemo na neku sledeću temu, da zaključim ovo, da vas pitam još, a i mislim da sve vas gledalce zanima, kakav ste vi bili đak, profesor? Ja bio sam odličan đak, ne... Znači, opravdali ste, znači isti ste kao i profesor, kao đak, u suštini, trudite se. Kao profesor, to drugi mere đaci najviše, naravno. Kao đak sam bio odličan đak, lepo sam išle prirodne nauke, matematika, fizika, stvarno, tako da, eto, tako je bilo. Spominje se tamo negde 80-ih godina, čini mi se, to usmereno obrazovanje, ako se ne varam. Da. I koliko sam mogao da ispitam, ono nije baš ostavilo neki lep trag na tu čitavu Jugoslaviju koja je u tadašnje vreme uvedeno takav vid obrazovanja. Možete još malo da pojasnite nama i gledaocima kako je zapravo ono izgledalo? Da. Lepo ste se pripremili. Trudimo se. Stvarno ste se lepo pripremili. Pa usmereno obrazovanje u celoj tadašnjoj Jugoslaviji je ostavilo neki gorak ukus, trajalo je nekih 10 godina, otprilike od negde 76. godine do 86. Zvanično do 90. ali tih 10 godina do 86. godine je bilo iscepkano obrazovanje. Prve dve godine su bile zajedničke za sve đake koje završe osnovnu školu. Bilo je previše usmerenja, previše slabijeg rada, tako da tih 10 godina je ostavilo ukupno trag na obrazovanje. Naravno, oni koji su kasnije, trećoj, četvrtoj godini, upisali se za neke smerove koji su zvanično pripadali nekom prethodnom gimnazijskom obrazovanju, su bili dobri đaci i opet su i oni postigli velike uspehe, završili fakultete, znači, postala bistra deca, radili dobro, postali dobri ljudi. Ako sa te tačke gledamo, nije bilo nekih velikih problema, međutim, ukupno kada pogledamo generacije, stvarno je ostavilo dosta gorak ukus. Sjajno. Vi ste, profesore, spomenuli da su vam išle te prirodne nauke. To je bio verovatno i glavni razlog što se vi opredelili da postanete profesor fizike, da se u tome usavršavate. Jel možete nam kažete šta je to što je vas najviše privuklo nauka od fizike i šta je to što je fiziku odvojilo od svih drugih predmeta i od svih drugih nauka? Ja sam volao matematiku. Ja sam volao matematiku, stvarno bio sam dobar. Naravno, matematika je blisko vezana sa fizikom. Matematika je ta neka osnova, mislim, tih prirodnih nauka. Fizika je ta nauka koja ima primenljivost i koja je stvarno vezana za prirodne stvari i ima tu lepotu da može sve što se nauči lepo da se vidi u svetu oko nas i da se zaključi da znate šta ste u stvari naučili. Dakle, vi ste gimnaziju upisali koje godine? Ja sam gimnaziju upisao 73. Kada ste počeli da radite u gimnaziji, da li je gimnazija bila jedina škola u kojoj ste tokom svog života radili? Mi znamo, ja se izvinjavam što ću ništa, ništa. Dragi gledalci, mi smo upućeni ovo sve, ali smatramo da je bolje da vas profesor uputi u njegov život nego da mi nešto pričamo o njemu, jer ipak je on gost, mi smo voditelji. Pa dobro, ja sam mislio malo ćemo više o gimnaziji, malo mi je neprijatno o sebi, ali hajde. Ovaj kratak deo, valjda ćemo se vratiti na školu. Ja sam počeo da radim u gimnaziji 1988. godine. Tadašnja direktorica gimnazije, Gordana Mikić, zvala me da dođem da radim. Počeli su da se izučavaju informatički predmeti i... Eto, mogu da kažem, eto, tako sam počeo da radim u gimnaziji i od tada, neprekidno, sve do
pre neki dan. Da. Bio sam u gimnaziji, nisam menjao školu. To je bilo moje sledeće pitanje, da se nadovežem. Tokom vašeg dugogodišnjeg rada u gimnaziji vi niste predavali samo fiziku, predavali ste još neke predmete, je li tako? Da, mislim ove koje su vezane za te tehničke nauke, jer ja sam studirao elektrotehniku u Beogradu, a kasnije sam ovde upisao fiziku i završio. A onda, naravno vezano za tu elektrotehniku, kada je počeo taj razvoj računarstva i elektrotehnike, u toj prvoj, prvih deseta godina sam predavao informatičke predmete, elektrotehničke predmete i tako, celoj grupi učenika, nešto matematike jer nije bilo dovoljno kadra, pa držao matematiku dosta dugi niz godina i posle toga predavao fiziku. A kako ste se snalazili u tome, jer ste često menjali čas fizika, čas matematika, čas informatika? Mislim, dobro, fizika i matematika su povezane jedna s drugom, pa verujem da nije padalo teško, ali informatika je ipak malo zahtevnije, što se kaže. Pa, mislim, bar za predavanje. Da, pa učio sam je na fakultetu, privlačila me... Pripremanje za časove. Da, naravno, pa mora svako da se priprema za nastavu, naravno, naravno. Pa postoji sigurno tu velika doza žrtve gde ste morali dosta vremena da ulažete sigurno u pripremu časova za tri različita predmeta, mislim da je bilo... Pa da, s tim što, ne bih baš rekao žrtva, zato što... Ljubav prema poslu. Da, kada se nešto voli i kada neko voli taj posao koji radi, onda to naravno oduzima vreme, nekad možeš da ga iskoristiš na drugačiji način, ali je zadovoljstvo bilo da se radi. Ne verujem da bi neki čovek mogao da izdrži da radi toliki niz godina bilo kom posla ako ga ne voli. Znači, naravno, tu imaju boljih stvari, nekad nekih i loših, ali u najvećem broju vremena koje je proteklo je zadovoljstvo bilo da se radi. I onda, naravno, mora lepo i da se pripremi. Jasno. Sada dolazimo do te kobne i 1999. godine, kada je gimnazija, koliko ja znam, obustavila nastavu. Pa... ne gimnazija kao gimnazija, nego usled ratnih dejstava. Cijelo obrazovanje u Srbiji je prekinulo nastavu, to je proglasilo završetak školske godine. I mi smo, znači, u martu faktički završili nastavu. Bila je ratna godina, naravno, i krenuli smo tek sledeće. Da li se nakon toga nešto razlikovalo u odnosu na prethodne... Pa razlikovalo se puno, naravno. Uslovi sami rade. Mi smo do 99. godine bili u toj našoj zgradi u južnom delu. Od avgusta, septembra 99. godine počeli smo nastavu da izvodimo u zgradi tehničke škole, gde su bile naravno sve četiri škole i naravno tu smo i danas. Jasno. E sad, ne mogu opet, rekli ste da vam nije prijatno pričati o vama, ali mislim da je jedan od velikih delova vašeg života i jedna od prekretnica bio kada su vi postali direktor gimnazije. Jel možete malo više nam kažete o tome i da nam napravite neko, tako kažemo, poređenje, kakva je razlika između toga biti direktor škole i biti samo profesor u školi? Jel postoji neka razlika u količini odgovornosti koju nosite? I kako vas sada gledaju kolege, da li ima neke razlike u tome? Pa ja se nadam da me gledaju isto kao i pre nego što sam bio direktor. Znači, to su sve moje kolege s kojima smo radili radio dugi niz godina i veliki broj đaka kojima sam ja bio profesor radi u gimnaziji, tako da mislim da je odnos ostao isti. Razlika između direktora i profesora u toj odgovornosti naravno je da postoji, međutim, direktor je samo direktor, ništa više. Znači, direktor je onaj koji nekada određuje neka pravila, naravno, u saradnji sa svim ostalim profesorima, a cijela gimnazija, znači, svi profesori koji tu predaju, prvenstveno i osoblje koje tu zajednički radi opšteg dobra gimnazije i đaka, i bar sam se ja trudio, ne znam koliko je to uspelo, da mi svi zajedno radimo i da svi osete da je to njihova škola, time je... Mislim, i moja odgovornost ukupno manja nego da samostalno radim, a naravno posao bi trebao da bude daleko bolji kada smo svi uključeni, tako da mislim da ono osnovno što bi neko ko rukovodi bilo kojom ustanovom trebalo uvek da ima na umu da mora iza toga da se vrati u kolektiv i da mora da vodi račun oko toga kako će da se vrati u taj kolektiv iz koga je poniko. Naravno. Kad smo se već dotakli te teme,
gimnazija ima dosta prijatelja što se škola tiče. Nismo sami, dakle imamo saveznike, jel možete malo više nam pričati o školama s kojima je gimnazija sprijateljena? I... Pa mogu, to je zadovoljstvo stvarno i naših zaposlenih i naših đaka bilo u to vreme i nadam se i u vaše vreme da će to tako biti. U nekim najtežim trenucima za našu školu 2004. godine, prvi koji su nam izašli u susret i došli da nas posete je bila prva Beogradska gimnazija, a znači došli su profesori i đaci prve Beogradske gimnazije da nas obiđu, znate da je bio pogrom 2004. godine, teška situacija i za nas ukupno i ukupno na Kosovu i Metohiji. I u tim trenucima, mesec dana posle pogroma, došli su, iako su i roditelji njihovi bili protiv, ali su se usudili, došli, obišli nas, sprijateljili se sa nama, onda to prijateljstvo između nas i prve Beogradske gimnazije traje. Do danas mi smo išli kod njih u uzvratnu posetu, primili su naše đake fantastično. Tri dana smo bili njihovi gosti, pa smo to nastavili narednih godina i naravno na proslavu 100 godina gimnazije oni su došli kod nas, prisustvovali i stvarno imamo taj neki, da kažem, perfektan odnos sa prvom Beogradskom. Naravno, trudili smo se da i sa drugim školama imamo odlične odnose, prvenstveno kažem, računajući te škole koje su van Kosovske Mitrovice, tu je bila Zemunska gimnazija, takođe lepo dočekani, saradnja sa njima odlična, po bilo kom pitanju i dece i profesionalni, tako, i Ivanjička gimnazija, njihov direktor i njihovi đaci su dolazili, donosili i knjige i pomagali nam i mi njima i oni nama, gimnazija u Somboru, tako da, gimnazija, srednja škola Temerin, Lukijan Mušicki, koji su takođe jako prijateljski nastrojeni prema nama i naši đaci su išli gore i obilazili sajedno sa našim profesorima. A ono što je verovatno i najvažnije, naš odnos sa svim školama ovde u Kosovskoj Mitrovici i osnovnim i srednjim, ali posebno srednjim, je uvek bio na odličnom nivou, saradnja odlična, đaci međusobno se poštovali, družili bez ekcesa, mali prostor u ovoj zgradi, toliko đaka, toliko profesora, drugačije ne bi mogo i da funkcioniše. Znači, i srednja tehnička škola Mihajlo Petrović Alas i gimnazija Vučitrn i ekonomska škola i medicinska škola, stvarno imamo korektan, odličan odnos i mislim da ćete i vi nastaviti tako. Nadam se. Tako i treba da bude. E sad, ne možemo da se otrgnemo tom utisku da, mislim, to je neka činjenica da vidite i sami prošle godine i godinama unazad, ta informatika, tehnologija, sve to je počelo da bude na nekom zavidnom nivou i na nekom nivou koji vi, verovatno, kada ste bili u našim godinama, niste ni mogli da zamislite da će biti. Naravno. Vi tada, kada ste bili đak sa vaših, eto, kao što smo mi sada 16-17 godina, niste imali ovakav vid tehnologije kakav mi imamo. Mislim, ono, to je bilo na nekom najnižem nivou moguće, a mi vidimo danas i svedoci smo toga da se tehnologija razvila do nekih zavidnih nivoa, kao što pre rekoh. E sad, Nikola i ja, mi smo učenici IT smera. Što se tiče tog IT smera, onoliko koliko sam ja upućen, pre nego sam ja upisivao, ranije su đaci polagali prijemne u Kraljevu, najbolje, tako je, tako, da, tako obzirom da nismo imali ovde. Tako je. E sad, od kada postoji taj IT smer kod nas, to je 2-3 generacije pre nas zaživelo, je li tako? Tako je. 2018. školska 2018-2019. godina, ako mogu da kažem, u tom nekom periodu kada sam ja bio direktor jedna od uspeha škole, ne moj lični, nego škole, jer nema je tu, ako škola ne stoji iza direktora i ako zajedno ne radimo, nema uspeha, znači ukupan uspeh, jedan od najvećih uspeha škole je otvaranje tog IT odeljenja, jedinog na prostoru Kosova i Metohije i jedno vreme jedinog i u ovom delu Srbije, i bez Raške i bez Pazara. Bile su stvarno velike pripreme, radili smo pošteno. Prve dve godine se polagalo u Kraljevu, u stvari trebalo je da se polaže u Nišu, međutim, zamolili smo ministarstvo, Niš nam je daleko, oni su gledali geografski, Niš nam je bliži po karti, ali putovanje je uvek, da, uvek nam je bilo lakše u Kraljevu, da, da, gimnaziju u Kraljevu, sa njima smo imali odličnu saradnju sa njihovim direktorom, polagali su naši učenici, znači, dve godine,
prve dve godine. Naši profesori su pregledali, išli su, pregledali i učestvovali u radu na prijemnom ispitu. Sledeće godine, znači treće godine, je polagano ovde, probno, znači da se vidi kakvi smo organizatori, da li je to sve okej. Prošli smo tu rigoroznu kontrolu ministarstva, uradili odlično polaganje, znači pravilno sve i od tada se polaže ovde. Valjda će tako i da ostane. Da. A ta prva generacija, da li je ostavila neki najlepši, da tako kažem, utisak što se konkretno učenja tiče i tog polaganja prijemnog ispita i da li je to krenulo da ide unazad, što se kaže, da li je neka generacija prestigla njih? Pa, naravno, svaka generacija je bolja. Znači, nadamo se. Ja se nadam da je svaka generacija bolja i da će svaka biti bolja. Naravno, prva generacija ima poseban značaj za to da oni, samim tim što probili smo formirali, probili su led, odlični su đaci bili, sve to okej, okay. Upisali su svi fakultete i svi ono što su želeli, informatičke fakultete u Kragujevcu i u Beogradu, znači stvarno su odlični. A, njih je bilo malo, devetoro. Da, znam da. A, svaka sledeća generacija imala više. Svaka sledeća generacija nosi nešto novo, ja se nadam da je svaka... Došli do toga da se broj mora ograničiti na 20. Tako je, imamo više ljudi koji polože nego što možemo da primimo. Da, hvala Bogu. Tako da imamo taj izbor, da kažemo, ovih kvalitetnih, naravno, i onih koji imaju više smisla za informatiku i računarstvo, i mislim da je to okej. Okay. Nadam se da će tako da ostane i u buduće. Da se nadovežem na ono malo pre što ste rekli, da ne zaboravimo. Spomenuli ste da su te... da smo radili prijemni, ja mislim da je naša generacija bila prva koja je radila prijemni ovde kod nas ovde u školi. Mislim da smo bili... Vaše ili pre vas, ali okej, okay, tu je negde. Aha. U suštini naš ili tako, ta pre nas. E sad, rekli se, je postojala neka rigorozna kontrola ministarstva. U kom smislu? Pa u smislu da se ispit izvede po svim pravilima koja su propisana, da naši profesori koji dežuraju i koji pregledaju urade sve po pravilima. Znate kako, uvek kada se dođe da neka škola radi nešto prvi put, mora da se pokaže da se to radi dobro, da bi to moglo da se radi i dalje. Svi naši profesori su stvarno to odradili savršeno, tako da nemamo nikakvih problema što se toga tiče i nismo imali ni jednu zamerku i na organizaciju, ni na izvršenje samog rada i samog prijemnog ispita. Da se dotaknemo još malo tog gimnazije, jeli, imamo naš gimnazijalac u vidu časopisa. Možda nam kažete kada je to uvedeno, kako se to razvijalo i ko je bio, da kažem, inicijator toga. Da. Mogu, kažem, mada, ajde, dobro. Mi možemo preskočiti pitanje ako vam odgovara. Ako, evo, još ovo. Možda ne morate da kažete ko je bio inicijator, ali kako se to razvijalo kroz... Mi smo... Gimnazijalac je počeo da radi 1993. godine. Bila je krizna godina, znate, mislim, ne znate, mladi ste, ali vaši roditelji znaju, jeste, bila je inflacija i sve. U tom teškom nekom periodu, stvarno, možete zamisliti koliko je bila volja samih profesora i učenika da se nešto novo uradi i tada je pokrenut taj list gimnazijalac. Mi smo formirali kabinet informatike, bili 1991. godine, počeo da radi 1992. Imali smo štampač i onda smo radili štampanje gimnazijalca sami na tom matičnom štampaču. Od učenika, jer mislim da su oni najbitniji, u to vreme bili su današnja profesorica matematike Danijela Milenković i tadašnji učenik Radovanović Boško, on je sada u Beogradu, predaje na Politehničkoj školi u Beogradu. I naravno ostali učenici, oni su bili urednici, imali smo veliku podršku profesora svih, Nadice Spasojević, Bilje Dobrić, i ostali, naravno, trudili smo se da mi koji smo malo više informatički obrazovani pomognemo u samoj realizaciji gimnazijalca, a učenici su ga prihvatili odlično. Od tada mislim da je to jedini školski časopis koji radi neprekidno sve do danas. E, sad, i samo još jedan. Ja se izvinjam. Ništa, ne, nikakav problem. Da naglasim, kvalitetan je i sada, i bio je. 2006. godine dobili smo posebnu nagradu za kvalitet časopisa u Srbiji.
E sad, ono što ste spomenuli, to je da su đaci i profesori zajedno učestvovali u tom formiranju. Tako je. Tako i dan danas. I ja smatram, a vi me ispravite ako grešim, da u tome u stvari leži najveći kvalitet ove naše škole, odnosno to što profesori i učenici rade kao jedno i sve radimo u cilju da ova naša škola napreduje. Uz naravno to poštovanje koje mora da se oseti i ništa manje od toga. Ne bih ništa dodao. Nego da vas pitam. Savršeno je to i to stoji i u naslovu časopisa, mislim, ne piše list učenika, nego piše list učenika i profesora, jer smatramo da zajednički treba da radimo, ništa ne bih dodao. E, da vas pitam, profesore, vi ste od prošle nedelje u penziji, kako vam je u penziji? Lepo. Kako vam je? Lepo u penziji, smatram da sve ima svoje vreme i naravno, lepo sam otišao u penziju. Emotivno je bilo na ispraćaju, meni malo teško, moram da priznam, i malo neočekivano, nisam se nadao. Poželao bih svakom ko ode na taj način stvarno da tako bude, jer je stvarno nešto što je meni stvarno ovako ostavilo veliki trag. I na kraju pomisliš da si opet ono što si radio, da dobar deo ljudi smatra da je bilo korektno. Da je vredilo. Pa u suštini to je ono što svi pričaju. Nisu svi možda zaslužili takav ispraćaj kakav ste vi zaslužili, jer vi da ste se postavljali na neki drugi način, da vas ljudi nisu poštovali i da vas ne poštuju toliko koliko vas poštuju i danas, možda ne bi bilo ništa od toga. Vi znate, mi smo se kao učenici za 2 minuta organizovali da ono napravimo u hodniku, bukvalno su došle i direktorica i neki đaci obavestili nas. Nije postojala jedna osoba koja se protivila tome. Svi smo izašli i jednoglasno smo vas ispratili, jer ste to zaslužili u stvari vašim radom i vašim zalaganjem. Pa hvala na tome, o zaslugama stvarno ne znam. Mi ćemo. Ne bih, ali puno je profesora prošlo kroz ovu školu koji su stvarno ostavili nemerljiv trag u gimnaziji, puno radi sada koja ostavlja nemerljiv trag i mislim da će svi ovi profesori koji su sad u gimnaziji takođe ostaviti svoj trag i nekada se to namesti situacija da se neko isprati na jedan način, neko na drugi, ne mislim da je to neka velika zasluga. Ako ljudi misle da si dobro radio, hvala, stvarno to prija, na kraju krajeva, rekao sam i pre, ako čovek ne voli posao koji radi i ne ide rado na posao koji radi, bolje da ga ostavi, jer sam posao predstavlja dobar deo života. Znači, ako bih mogao da kažem nešto o samoj prosveti i o profesorima i učenicima, mislim da je posao prosvetnog radnika najlepši posao koji postoji i mislim da je najodgovorniji koji postoji. Znači, to su dve stvari koje bih istakao i verovatno će se moje kolege, jer i sada su kolege, iako sam ja u penziji, složiti sa tim verovatno. Kakva nam je prosveta, tako će nam biti društvo za 5 do 10 godina. Znači, mi obrazujemo taj kadar, obrazujemo sve ljude za ovo naše društvo. Ako to radimo loše, loše će nam biti društvo. Ako ljudi to ne shvataju, nećemo lepo proći. Znači, prosveta mora biti ta osnova, jer jeste osnova društva, sav kadar ona obrazuje, a naravno velika odgovornost je na prosvetnim radnicima. E sad, ja se izvinjavam Nikola, dragi gledalci, da, tako kažemo, potkrepimo sve ovo što smo pričali do sada i da vidite da onaj naš uvod nije bio uzaludan. Mi smo pripremili profesore u saradnji sa našim današnjim profesorima, kompilaciju vaših nekadašnjih učenika koji su rekli po nešto o vama, pa ako ste voljni da to pogledamo ovde. Pa voljno sam, ali stvarno iznenađenje. Nadamo se. To je trebalo da bude. Nadamo se u dobrom smislu. Poštovani razredi, obraćam vam se kao učenik vaše prve generacije s početka karijere i želim da vam kažem da ste zaista ostavili neizbrisiv trag u našim životima, da ste nam ulepšali srednju školu i Boga mi učestvovali u tome kakvi smo ljudi postali, tako da vam želim da dugo, dugo trošite svoju stečenu penziju i da vam bude lepo do kraja života, da proživite u sreći i radosti zbog toga što ste to apsolutno zaslužili i zbog toga što jednostavno ste čovek koji je to apsolutno svim svojim radom zaslužio. Dragi profesore Bajica, drago mi je što mi je pripala čast da vam se obratim u ovom posebnom trenutku.
Kada pomislim na našu gimnazijalsku avanturu, ne mogu a da se ne setim vašeg entuzijazma, vaše oštroumnosti i vašeg posebnog načina predavanja i često nekonvencionalne, ali uvek efikasne metode podučavanja. Kod vas nije bilo sve vezano samo za učenje, već je to bio prostor u kome smo se osjećali sigurno da podelimo sve što smo želeli sa vama. To je prostor gde smo istraživali, diskutovali i često se smejali zajedno. Nikada nismo osjetili strah od pitanja ili grešaka, jer ste nas podsticali da istražujemo i budemo kreativni. Sada dok prelazite u novu fazu života, želim vam se zahvaliti za sve što ste nam pružili. Vaša posvećenost i vaša strast su ostavili duboki trag u našim srcima i našim umovima. Bez sumnje, vaše nasljeđe će živjeti kroz sve nas koji smo imali sreću da vas upoznamo. Želim vam svu sreću u vašim budućim poduhvatima i nadam se da ćete naći zadovoljstvo u penziji koliko ste nama pružili u učionicama. Hvala na svemu i neka vam je sa srećom. Lep pozdrav za gimnazijalce i hvala im na ovoj inicijativi. Profesore, najpre srećan odlazak u penziju. Želim vam da je dugo trošite, da uživate u njoj i u danima koji su pred vama, a znate sami da odlazak u penziju ne znači prestati sa radom. Ja verujem da vi nikada nećete prestati da radite ono što volite. Hvala gimnazijalcima što su me odebrali da vam pošaljem poruku i da se kratko osvrnem na period gimnazije kada sam ja pohađala školu od 92. do 96. godine. I da su mi dali malo više vremena, sigurno bih ovaj video snimila ispred naše škole u kojoj smo mi išli, koju smo pohađali, ali bez obzira na sve ono što je snašlo generacije posle 99. ja verujem da je gimnazija i sigurna sam i dalje naša najbolja škola, neka mi ne zamere ostali. Kada kažem profesor Bajica, ja verujem da kao i svi pomislim kao i svi na ljubav, poštovanje, smeh, radost, neko ko je bio i pravi prijatelj, a i profesor sa autoritetom i integritetom. Bilo je to jedno vreme koje ću pamtiti i koje verujem svi pamtimo kao jedan od najlepših perioda našeg života i zaista je profesor simbol našeg vremena provedenog u gimnaziji. Želim vam sve najbolje. Ovom prilikom želeo bih da pozdravim mog dragog profesora Bajicu, ali isto i da pohvalim ideju mladih gimnazijalaca i da im se zahvalim na prilici da budem deo ove priče. Šta reći o profesoru Bajici, što već ostali ne znaju? Profesor Bajica je simbol Mitrovačke gimnazije i jedne epohe u kojoj su profesori pre svega bili dobri ljudi i izuzetni pedagozi, da ne kažem šmekeri, pa tek onda vrhunski znalci i majstori svog zanata. Takav je bio i ostaće profesor Bajica. Sada želim lično da se obratim profesoru Bajici. Dragi moj profesore, uživajte u danima spavanja do kasno i ne radeći ništa. Sve najbolje u penziji. Nadam se da ćemo se sresti u gradu i da ćemo popiti po koju domaću kafu, naravno. Pozdrav. Dragi profesore, ceo svoj radni vek ste posvetili svom poslu i đacima. Zahvalni smo na svemu što ste uradili za nas. Vreme je da se posvetite sebi. Želim vam sve najbolje. Pozdrav. Moje poštovanje svima. Zaista izuzetna i divna prilika da se obratim našem i vašem Slobodanu Mihajlović i našem Bajici. Profesore, na četvrogodišnjem putu i učenju sa vama u našoj gimnaziji koju smo završili još davne, 97. godine, sticali smo razna znanja. Otkrivali smo razne tajne života. Učili, šetali se kroz nauku, a u isto vreme otkrivali velike tajne, zaljubivali se, živjeli život. Tu školu smo jako puno volili, ali daleko više zbog vas. Usadili ste zaista neviđen veliki broj ljudskih vrednosti u sve nas. Vi ste ostavili snažne temelje, jer smo mi uz vas gradili, razvijali sebe, svoju ličnost, svoju svest i možda čak i vrednosti i rezultati našeg individualnog stvaralaštva oslikani su nekim stvarima koje smo poneli upravo iz te škole zahvaljujući vama. Hvala vam na tome, ali ja koristim priliku da kažem da jako mali broj nastavnika i pre svega pedagoga imalo takav pristup sa učenicima. Niko tako suptilno, nežno, divno, sa puno topline i ljubavi nije znao da pristupi učeniku,
da mu da preporuku, da ga prati i da sve vreme bude sa njim. Bili ste nam i nastavnik i profesor, bili ste nam isto vreme i drug. To mogu samo veliki ljudi, velike ličnosti, pedagoške gromade. U ovom trenutku mi je neizmjerno drago što ste dočekali vaše penzionerske dane, koje ste onako baš kvalitetno i debelo zaslužili, ali sa druge strane, kao prosvetni radnik, osjećam prazninu i na neki način hendikep, jer je otišao zaista veliki čovjek i jedna velika pedagoška veličina. Da ste nam živi i zdravi, puno vas pozdravlja vaše deljenje 4.2, koje je završilo 97. daleke godine. Neka vas Bog prati i čuva i da u zdravlju, miru i blagostanju sa svojim najmilijima trošite vaše davno zaslužene penzionerske dane. Vole vas vaši ponosni gimnazijalci. Živjeli. Profesore, uz vas smo naučili kako se deli, druži i voli. Srećno. Ljudi moji, prosto ne mogu da verujem. Sreli smo se pre 15-ak dana na šetalištu, popričali, onda sam saznao sa društvenih mreža jedno veliko iznenađenje za mene. Ne znam, ne ide mi penzija uz tog čoveka, takav šmele, gospodin, u formi, nekako penzija. Ali eto, ako nadležni tako kažu, i nama će ove godine 20 godina mature, vreme leti. Kada kažete profesor, on je to zaista bio u pravom smislu te reči. Ja bih nešto više o njegovom pristupu, o tome kakav je to pedagog i psiholog, koliko je nama značio u odrastanju i u sazrevanju u tim nekim godinama koje su tako malo lude i šašave. Uvek je bio tu za nas. Imali smo tu dozu strahopoštovanja, naravno onu zdravu, ali smo znali da uvek možemo da računamo na njega, da možemo da se obratimo, da ćemo naići na podršku. Uvek odmeren, staložen, smiren, ne mora puno da kaže, ali ti je jasno šta misli. Uvek prisutan na svim takmičenjima, ekskurzijama, u sportu, kulturnim događajima, sve što je se dešavalo vezano za gimnaziju. Znaš da krajičkom oka te prati, da sve drži pod kontrolom. Prosto bio je rođen za taj posao nekako, imao ga i u malom prstu. Sve vreme te bodri, gura te napred, onako iskreno, nesebično. Bio je naš vetar u leđa uvek, stvarno. Pamtim onaj basket čuveni sa profesorom Jeftom, profesorom Šerom i profesorom Bajicom, koji kad se pozicionira ispod koša i bager ne može da ga pomeri, a kad dobiješ po ruci, bridi nekoliko dana. Tako da, poštovani i dragi profo, da vam čestitam tu penziju i da vam Bog da puno zdravlja i da nam budete takvi kao što ste i do sada bili i u penziji. Hvala na svemu, hvala što ste od nas napravili dobre ljude i uspešne inženjere, doktore, sportiste, pravnike i tako dalje, da se i dalje družimo i viđamo i uvek znači ona čašica razgovora sa vama. Živeli! Veliki pozdrav za našeg profesora Bajicu. Želim da mu čestitam odlazak u zasluženu penziju. Hoću da kažem da mi je bila velika čast što mi je bio profesor i razredni starešina sve 4 godine i što smo super sarađivali i u nastavnim i u van nastavnim aktivnostima, na različitim takmičenjima i sportskim takmičenjima, tako da želim da mu se zahvalim što je uvek bio tu za sve nas, da nam izađe u susret i da nas posavetuje u vezi bilo čega. Još jednom želim da mu čestitam odlazak u penziju i da dugo uživa u penzionerskom životu. Dragi profesor, pre svega, eto, želim od srca da vam se zahvalim na svom vremenu provedenom sa nama, nestrašnjima i takvim kakvi smo bili za vreme školovanja u gimnaziji. Ja neću pričati uopšte o tome kakav ste vi bili kao profesor, to prosto mi svi znamo i svi se dičimo time i divimo se vama. Ja želim da vam se zahvalim na lekcijama životnim kojim ste nas učili i da vam kažem da ćemo vas pamtiti pre svega po tome kakav ste bili čovek,
a tek onda kakav ste bili profesor, a svakako ste bili izvanredan i u jednom i u drugom smislu. I eto, ako imate vremena, ja imam troje dece, sada kada ste u penziji možete da uskočite pomalo da čuvate, bar jedno. Prijatno. Zdravo! Čula sam da ste otišli u penziju, a nakon toga sam dobila i zanimljiv poziv u kome su me zamolili da vas pitam nešto, da prokomentarišem nešto o vama. A ja se naravno kao i uvek odlučujem za neko pitanje. Eto, i nakon svih ovih godina ja i dalje ne znam kako se piše taj vaš nadimak. Sa J ili bez J. Ali znam da Slobodana Mihajlovića ne poznajem. Ja znam samo profesora Bajicu. Čestitam vam na ovom važnom datumu. Konačno ste izašli iz škole. Uživajte u svakom narednom trenutku, budite okruženi ljudima koje volite, a mi smo i dalje tu. Ima nas puno koji vas i dalje gledamo sa jako velikim oduševljenjem, sa poštovanjem i sa ogromnom ljubavlju. Volimo vas! Radim i dobar dan. Pre svega, nadam se da ste dobro i zdravo. Mislim da bi bilo nezahvalno i nemoguće sa moje strane staviti sve u ovaj video ono što bih želeo da vam kažem, jer ste vi neko ko zasluže mnogo više. Pre svega želio bih da vam se zahvalim za sve što ste uradili ne samo za nas, već i za generacije pre nas, kao i one koje će doći posle nas. Mislim da ste nam u amanet ostavili puno lepih stvari. Isto tako ne bih puno pričao ni o vama kakav ste profesor bili, jer mislim da to svi znaju. Ali smatram da je jedan od preduslova za nekog da bude veliki profesor, ta da bude veliki čovjek, što vi svakako jeste, bili i ostali. Vi ste meni bili razredni pedagog, ali ja ću se uvek sećati vas kao neko ko je želeo da nas izvede na pravi put, neko ko ima neizmjerno puno razumevanja i strpljenja za nas. Mi smo bili ti koji smo imali naše probleme, ali ste vi uvek nalazili najbolje rješenje. I zaista mislim da je iz vašeg uloga to bilo mnogo teže nego objasniti neki zakon fizike, zato što je iziskivalo mnogo više posvećenosti i strpljenja vere, ali i ono najvrednijeg, a to je vašeg vremena. Kao učenik, još tada sam prema vama osjećao veliku dozu poštovanja, a iako sam ja bio vaš učenik, a vi moj profesor, vi ste meni uzvraćali istim putem. Postavlja se pitanje šta je sreća. Mislim da je sreća trenutak ili moment koji se doživi i koji se večno pamti. Sa vama stvarno imam puno lepih momenata i trenutaka, ali jedan koji ću večno pamtiti jeste bio kada smo završili srednju školu i kada ste me pitali čime želiš da se baviš, ja sam rekao da želim da se bavim profesionalnim sportom. Tada u tom trenutku, iako vi meni niste to rekli, ja sam u vašim očima osetio određenu dozu nesigurnosti, ali ne iz razloga jer vi niste verovali u mene, već iz razloga jer ste bili svjesni koliko je taj put rizičan i koliko je put taj surov. Da bih nakon nekoliko godina, kada sam potpisao za jedan klub, iako se mi nismo čuli par godina, vi bi mene pozvali i tada sam u tom trenutku u prvom tonu tog razgovora u vašem glasu osetio istinsku iskrenost i sreću. I zaista sam mogao da vas vidim kako se sretni sa druge strane. I kada smo završili poziv, to je na mene stvarno ostavilo jedan veliki utisak i tada sam u tom trenutku shvatio kako ste u stvari vi veličina od čoveka i da ste uvek želeli ono što je najbolje za nas. I iako smo mi završili srednju školu i nakon nekoliko godina nismo se čuli, vi ste dalje u toku sa nama i dalje pratite sve ono što mi radimo. Za kraj, želim da vam poželim srećan odlazak u penziju. I ako je neko to zaslužio, to ste vi. Smatram da ovo nije kraj, već je ovo samo novi početak. A znajući vas, siguran sam da ćete naći neku novu inspiraciju, da se bavite nekim stvarima koje do sada niste mogli. Bila mi je čast i zadovoljstvo što sam upoznao pre svega takvog čoveka i što sam proizvod vašeg rada. Razini, hvala vam. Dragi profesore, čestitam vam odlazak u penziju. Nadam se da ćete uživati i odmoriti se pošto ste zaslužili. Ne znam koju biste vi sebi ocenu dali na kraju svog radnog veka, ali ja kao vaša bivša učenica moram da kažem da sam sa velikim zadovoljstvom sarađivala sa vama na brojnim projektima tokom svojih gimnazijskih dana. Takođe želim da vam zahvalim na podršci koju ste uvek pružali svojim učenicima, na trudu, zalaganju, na beskrajnoj energiji. Mislim da svaka škola treba da ima jednog svog bajicu kao što ste vi. Veliki pozdrav iz Berlina.
Iskoristila bih ovu priliku da se u ime cijele generacije zahvalim i da čestitam našem dragom profesoru i razrednom. Ta titula razrednog je zaista životna titula kroz njega. Mislim da smo svi tako doživjeli jer nas je on kao profesor fizike, odnosno nauke o životu, zaista i učio o životu i to najmanje savjetima, a najviše tom svojom ljubavlju i odnosom prema mladom čoveku, time što je verovao u sve nas i zaista nam davao krila da pokušamo i poželimo sve dobre stvari koje su možda na izgled nekada delovale neverovatne ili dalike. I nadam se da ćemo time poučeni zaista i mi pokušati da na svom daljem životnom putovanju upotrebimo sve te korisne stvari. Meni konkretno će, znam, sigurno značiti to da se trudim da budem dobar roditelj, dobar lekar. Verujem da bi profesor po svojoj prirodi sada malo da se povuče i zasluženo odmori, ali mislim da je ovo divna prilika i hoću da pohvalim podcast Gimnazijalac i sve te nove dimenzije u kojima gimnazija počela da se razvija, pa da eto u skoroj budućnosti ne u formi profesora, već u formi predavača profesor gostuje na nekim gimnazijskim večerima i predavanjima koje bi omogućili svim novim generacijama koje dolaze da takav čovjek nastavi da širi svoje znanje i deli taj svoj pogled na svet sa generacijama koji neće ga vidjeti kao profesora fizike, ali evo, mislim da je prilika da započnemo nešto novo kao što su predavanja. Pozdrav, profesore Slobodane. Iznenađenje. Kada vas neko pomene, bilo da je to razgovor sa mojim školskim drugarima, bilo da govorimo o vama kao potencijalnom sagovorniku, verite, prvo što mi padne na pamet je osmeh. Druga stvar koja mi padne na pamet jeste naš poslednji zajednički čas fizike. On se desio 23. marta 1999. godine u gimnaziji na Bajru u južnom delu našeg grada. Sećam se tog dana zato što smo vas mi pitali, bilo nas je jako malo u odeljenju, to je bio više neki prijateljski razgovor nego što je bilo zvanično neko državne nastave, pitali smo vas da li će stvarno da nas bombarduju. Šta mislite, da li će stvarno ceo svet da ustane protiv nas? Vi ste rekli, ne, deco, ne ide to tako polako, nemate razloga za brigu. Umirili ste nas, iako ste i sami, verovatno, bolje mnogo nego mi tada shvatili koliko ima razloga za nemir. Međutim, moj najjači utisak o vama dolazi iz nekog ne tako davnog perioda, period posljednjih nekoliko godina, kada ste zauzeli mesto, odnosno poziciju odlučivanja, poziciju sa koje ste nekoliko godina obavljali zadatak direktora gimnazije. Vi ste se na poziciji odlučivanja našli u jednom trenutku kada nije baš delovalo da će na bilo kom direktorskom mestu se naći jedno misleće, samostalno, nezavisno i oštroumno, etički vrlo ispravno biće. Vi ste se ipak našli na toj poziciji, ali ono što je najlepše je to što ste uspjeli da sa te pozicije siđete neokrnjenog integriteta, neokrnjenog autoriteta, celovite ličnosti onakav kakvog ga njegovi đaci pamte. To je bila posljednja i vjerojatno najvažnija lekcija koju ste nama sada već stasalima, nama sada već manje više ostvarenima ostavili i mislim da je to vaš najveći pedagoški i uopšte uspeh tokom svih tih decenija rada u prosveti. Puno sreće. Godine koje su pred vama su najlepše godine vašeg života jer više nema onih malih nezrelih drekavaca koji će da vas jašu i da vam piju mozak. Sada možete da uživate i da radite sve ono za što prethodnih godina prosto nije bilo vremena. Puno pozdrava i veliko hvala za sve lekcije, a naročito za ovu posljednju. Nju sam mnogo bolje shvatila nego bilo koju iz fizike, a posebno matematike koju ste mi ispredavali. Poštovani razredni, želim da vam se ovim putem zahvalim za pomoć, podršku i razumevanje koju sam ja lično, ali i moji drugovi i drugarice iz prvog jedan dobili od vas.
Te davne 1993. godine vi ste prvi put postali razredni starešina jednoj grupi učenika. Grupi učenika koja je bila prepuna strahova, očekivanja, nesnađena u prostoru i vremenu. Vi ste nam tokom te 4 godine pomogli da bolje razumemo sebe, da se suočimo sa izazovima školovanja, čini mi se i da postanemo bolji ljudi. Ja vam se na tome zahvaljujem. Ono što sledi jesu vaši penzionerski dani, jeste razvojno, odnosno životno doba koje je pred vama. Ja vam želim da u tom novom životnom dobu uživate, da imate dobro fizičko, ali i mentalno zdravlje, da živite u blagostanju, da budete okruženi ljudima koje volite i koji vas vole i da penzionerske dane provedete u sreći, zdravlju i veselju. Od srca vam čestitam i uživajte. Imao sam tu čast da budem vaš đak. Hvala za sve lekcije, pre svega životne, ali i školske. Dragi profesori, čast mi je što mogu da vam se obratim. Ja sam vaš đak bila školske 97. 98. i kako mi često umemo da se šalimo, mi smo ona generacija iz prošlog milenijuma. Iako to nije danas moja profesija, matematika je bila i ostala moja velika ljubav. Razmišljajući šta danas mogu da vam poručim, dosetila sam se definicije savršenstva Euklida o zlatnom presjeku, koji mi vrlo rado primenjujemo i u stomatologiji. Vi ste upravo to postigli, idealan odnos, skladan i primenjen na svakog učenika, koji je nastavio da traje i na sve naredne generacije. Čast mi je što i moje dete bilo vaš đak i što nosi iste utiske i nadam se da ste i vi ponosni na sve generacije koji su bili vaši đaci. Kao poruka za penziju, odnosno za predstojeći period, poručila bih vam da je svet savršeno mesto i da mi imamo matematičku formulu da to i dokažemo. Želim vam da u zdravlju što duže koristite penziju i neka bude sve savršeno skladno. Srećno! Poštovani profesore, u ime generacije 2008-2009 Mitrovačke gimnazije želim da vam čestitam na uspešnoj karijeri. Hvala na svim naučenim lekcijama, kako onim na časovima, tako i onim životnim. Najbolji ste košarkaški pomoćni trener među svim srednjoškolskim profesorima i nadam se da se vidimo na basketu. Profesore, kolega Bajce, ovim putem želim da vam čestitam odlazak u zasluženu penziju. Jako je lep osjećaj biti učenik naše škole, a onda i svoj radni vek provesti u njoj. Neka vam zdravlje što duže služi, da što duže možete da uživate u novom razdoblju života koje je pred vama. Sve najbolje. Dobar dan svima koji me znaju i koji me ne znaju. Dobar dan prvenstveno kolegi i prijatelju Bajci za dobrodošlicu u klub penzionera. Želim ti da što više primiš penzija, da ti ovaj penzionerski život bude bez tenzija. Želim ti sreću, želim ti zdravlje. Želim ti da te niko ne smara i što dalje od lekara. Srećno, baki, druže moj. Baki, evo sam na radnom mestu, vidiš, postavljam poligon, verovatno. Svetlo si bio u tunelu i značio si mnogo za sve nas. Nedostajaćeš, potrudi se da se vidimo. Kada sam došao da radim u školu, a to je bilo davno 2006. godine, jedan od prvih ljudi koji mi je onako zapao za oko je bio upravo profesor Slobodan Bajica i više nadimaka koje on ima, ali eto, ja sam ga zvao Slobo ili Bajice kao kolege dok smo bili. Nekako kontakt je bio veoma neposredan i prisan za razliku od nekih drugih profesora i to je tako bilo sve do kraja. Ono što bih ja danas rekao kao poruku
jednom novom penzioneru, to je da mi je bilo veoma drago što sam u ovoj školi, u gimnaziji, naišao na takvog čoveka, na takvog profesora, na takvog kolegu, kasnije i direktora, i da sam shvatio kolika je on snaga bio za ovu školu od samog početka, kroz sve kroz što smo prolazili. Naravno, ranije su bili mnogo teži trenuci, ali i dok sam ja ovde, od kad sam ja ovde, bilo je trenutaka kada je trebalo mnogo da se zapne, mnogo da se radi. On je uvek, odnosno ti si uvek bio tu spreman da daš sebe, da žrtvuješ sebe, svoje vreme, svoje znanje, svoj trud, na neki način ličnim primjerom pokazivo kako treba svako da se ponaša. Jednu rečenicu koju izgovorio naš kolega, a to je prvi među jednakima, je u stvari taj slogan, latinski slogan Primus inter pares, koji oslikava tebe kada si bio direktor, jer nije postojala nikakva razlika između direktora i nas koji smo tu radili. Učestvovao si u svemu, od onih fizičkih radova koji su bili potrebni da bi se škola dovela u neki red kada počne školska godina, pa do svega ostalog kad je trebalo reći nešto, zvanično istupiti i predstaviti školu. Drago mi je što smo zajedno radili, rado ću se sećati svih trenutaka, ne postoji ni jedan detalj koji bi bio loš, negativan i tako dalje. Samo da kažem da nemoj ovo da shvataš kao potpunu penziju, zato što je ovo formalna penzija, ali škola računa i dalje na tebe i znam da ćeš biti tu uvek kada te budemo pozvali. Neka ti je sa srećom i rado ćemo se videti i u školi i u gradu u narednom periodu. Svako dobro. Koristim priliku da kao jedna od najstarijih koleginica, zapravo najstarija koleginica našeg dragog kolege Slobodana Mihajlovića i Bajce, da ga pozdravim sa ovog lepog mesta gde smo mnogo puta kao obični, odnosno kao razredne starešine vodili naše odeljenje. Imali smo lepe početke u toj gimnaziji jer smo bili deo jedne male grupe mladih profesora koji su radili sa mnogo starijim kolegama koji su takođe bili naši profesori, koje smo poštovali ne samo zbog njihovog znanja i zvanja, pre svega zbog njihovih godina starosti, ali i dugogodišnjeg životnog, ali i školskog iskustva. Bajco, ne samo da je osnovao taj tehnički deo, ne samo da je radio na tehničkom delu škole, odnosno na formiranju kabineta informatike, započeo je prvi školski časopis Gimnazijalac i radio na tom kreativnom delu naše škole. Svi smo zajedno pomagali, a kasnije kad je postao direktor, pomogao je i meni da nastavim da pišem letopis koji, eto, može da posluži i u svrhe kasnijeg pisanja nekih drugih udžbenika, istorije Mitrovice, istorije naše škole i ostalih stvari. Prilikom izrade ovog letopisa nismo radili samo štampanu formu, nego i online formu našeg letopisa koji se izdavao, odnosno objavljivao svakog meseca na sajtu naše škole. Bajca je bio logistička podrška, a kasnije smo dobili i naše Instagram izdanje koje sada vode mlađe kolege, i sada imamo YouTube kanal i takođe evo deo ovoga smo i sada ovaj podcast, nešto najnovije što naša škola nudi. Bajca je pomagao takođe i u tom, kako kažem, kreativnom delu. Radili smo mnogo puta na pripremi i organizaciji raznih pozorišnih predstava, raznih priredbi u školi, a te pozorišne predstave išle su čak i na razne takmičenja po Srbiji kad su u pitanju školska takmičenja pozorišta. Ovom prilikom želim da ga pozdravim, da mu poželim dobro zdravlje, još mnogo godina, da uživa u svojoj penziji, u svojoj porodici, da se nas seća. I evo, mi mu svi šaljemo pozdrav iz Verone, iz ovog prelepog grada ljubavi. Gracias.
E pa profesore, mislim šta da kažem više, ja sam iskreno naježio, ne znam za vas kako vam je delovalo sve ovo, ali ovakve reči ne može da zasluži svako. Možeš onda da pomisliš kako je meni. Mislim, prvo, neočekivano, drugo, ne znam otkud svi ti ljudi, stvarno, kako ste uspeli sve to da uradite. O rečima koje su rekli, stvarno, ne bih stvarno ništa da kažem. Tako da, jako, jako, jako prijatno iznenađenje, jako, ne znam, ja sam ostao bez reči. E sad da razrešimo onu misteriju što je rekla vaša učenica, jel bajica ili bajica, po nekim gramatičkim načinima? Ili nešto trećima? Ne znam, to je nadimak koji, ja volim da to bude bajica, bez i. Bez i? Da. E to još nismo čuli. Ali to je najlakše, mislim, za izgovaranje. To je najlakše za izgovaranje. A spomenuo je takođe jedan od vaših učenika sreću. Šta za vas predstavlja sreća i kako bi izgledao jedan srećan čovek, po vama? Da li ste vi srećni trenutno? Ja jesam, da. Mislim, verovatno se i vidi. Da. Posebno sada i posebno ovoga, ali srećan čovek je onaj kome je ispunjen život i radi ono što voli. Naravno da u životu radi dobre stvari, da ne radi nikom loše, naravno da se slaže sa ljudima, ali kažem prvenstveno da je zadovoljan i poslom i porodicom i okružen ljudima koji su dobri i koji ga vole i koje on voli. Ono čega se još uvijek nismo dotakli, a mislim da je izuzetno važno, jesu te gimnazijske van nastavne aktivnosti. Mi smo imali dan škole, imali smo prošle godine turnire u igricama, imamo odbojkaške turnire u školi i mislim da je sve to nešto što je oličenje gimnazije i što je oličenje onoga koliko se profesori i mi kao učenici u stvari trudimo da gimnaziju dignemo na neki naredni nivo, što se kaže. Šta mislite vi o tom? Naravno, ja sam neko od onih ljudi koji stvarno misli da su gimnazijalci na sve strani. Po tim podrazumevam i profesore i učenike. Gimnazija treba da da tu širinu, ne samo znanja, nego i shvatanja. I moja je želja da i generacije koje dolaze, naravno ako će da poslušaju, opet uvijek ima taj jaz između generacije, znači to shvatanje nikad ne bi ništa nametao ni profesoru, ni učeniku, ali moja je želja da sam odnos profesora prema učenicima bude takav da oni nisu ukalupljeni, da mogu da kažu svoje mišljenje, naravno na pristojan način, da mogu da kažu šta im smeta, šta im ne smeta, da li će to da se posle uvaži ili ne, to zavisi od toga kako se dođe do tog zajedničkog rešenja, ali time se stiče ta neka širina i shvatanje, i znanje, i obrazovanje, i to će mnogo pomoći i samim učenicima, i samim profesorima, i naravno i društvu koje će oni posle voditi. Van nastavne aktivnosti su nešto što treba da učenike približi profesorima, da steknu njihovo poverenje i uzajemno to poverenje, i na račun toga će bolji biti i đaci. Mi kad smo organizovali, i to i sada, ja verujem da je, te van nastavne aktivnosti, uvek su nam učenici koji su učestvovali u tim van nastavnim aktivnostima bili bolji đaci za toga, bolji i bolji kao ljudi i vaspitaniji i naravno bolji kao đaci. Tako da mislim da ima naravno tu svoju ulogu, a gimnazija je nešto što treba u svakom gradu, pa i ovde u Mitrovici, da bude ono što vodi kulturni život tog grada, i to od kada ova gimnazija postoji, ja mislim da to jeste. I profesor, evo, pošto ćemo brzo da privodimo emisiju kraju, za kraj, jel možete nam dati neki, onako što se kaže, očinski savjet za nas dvojicu, ali i za sve vas gledalce, šta mi to treba da radimo da bi nas ljudi poštovali koliko poštuju vas i da budemo srećni kao što ste vi trenutno srećni? Ja bih vam rekao da imate na umu uvek da se znanje isplati. Znači, ne mislim samo na materijalni deo, ali se isplati na materijalni deo, ali u suštini znanje se isplati jer ćete biti zadovoljni ljudi. Treba da učite zbog vas, naravno, i zbog svih nas, i mi svi, i vaši roditelji, i mi koji radimo i radili smo u gimnaziji, se ponosimo đacima koji su završili nešto, postali uspešni ljudi, iako ne završe, ali budu dobri ljudi, mi se njima ponosimo. Ali verujte, nemojte nekada da vas te lake stvari odvuku na neki drugi put, znanje se uvek isplati, vi treba da učite da znate. Znam da nekad to nije
baš lako odmah da se shvati, idemo uvek linijom manjeg otpora, ali mislim da treba da idete, da težite, da naučite stvari, nikad ne znate koji deo znanja će vam zatrebati, to je prva stvar, druga stvar da budete uvek iskreni, treća stvar da budete samostalni, što znači da poslušate druge šta će da vam kažu, ali da vi svesno odlučite da se ne povodite za nekim stvarima koje vi niste hteli da uradite, ali ste uradili zbog nekih drugih. Gimnazijalci su, znači učenici gimnazije, gimnazijalci su deca koja treba da imaju samosvest svoju i treba kritički da posmatraju stvari. Naravno, mora da budu pristojni u ponašanju, ali u odlukama koje donose mora da znaju da su to njihove lične odluke, a ne odluke nekog drugog. I mislim da ćete onda biti zadovoljni. Preporuka, naravno, za dalje, radite posao koji volite i bit ćete srećni. Naravno. Evo, ja bih... Izvini, Nikola, još jednom ću te prekinem. Pre nego što Nikola odjavi, tako da kažemo, emisiju, mi smo, profesore, za vas spremili jedan, tako kažemo, mali znak pažnje. On je ovde, to su... kao što su ove dve šolje ovde u dekoraciji, jedna za vas, evo, dragi gledalci, da vidite. Neka to bude znak da će gimnazija i gimnazijalci da vas vole i da će vas uvek voleti. I nešto da nas pamtite, eto, tako da kažemo, neki mali znak. Hvala puno, baš mi je drago. Naravno, ja sam za gimnaziju uvek tu, ali znam da te mlađe generacije treba da rade po svome, treba da razvijaju gimnaziju, naravno, i da se trude, da je shvate da je to njihova kuća. Ko shvate da je to njegova kuća? Mislim da će biti i dobar profesor i dobar čovjek i da će imati odličan odnos sa učenicima. Naravno. Hvala vam puno. Hvala. Evo, ja bih onda ovu priliku iskoristio da odjavim ovu emisiju. Hvala, dragi gledaoci, što ste bili prisutni u ovoj specijalnoj epizodi Gimnazijalac podcasta, gde nam je gost bio čovjek koji je ostavio pečat kako u gimnaziji kao školi, tako mogu da kažem i u čitavom ovom gradu, i čovjek čije će znanje dalje širiti njegove generacije koje su iza njega, a nadamo se one koje će tek doći. Hvala još jednom, profesore, što ste sa nama podelili vaše veoma bogato iskustvo. Hvala vama što ste me pozvali.